Štampu pred istavama sa pravnikom Milanom Antonijevićem. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. I vas ja sad poslednji put predstavljam kao pravnika i u buduće ću kao ministra u vladi Srbije ili su to samo spekulacije? Pa koliko ja znam, ostajem pravnik kako god da se okrene, ali mislim da još uvek kada ne znamo ni ime mandatara, da je prerano govoriti o bilo kakvim kadrovskim rešenjima, ali kažem, rekao sam, ako to bude proevropska vlada, mislim da ne postoji razlog da se na svaki način ne pomogne ili kroz Skupštinu ili kroz rad unutar vlade ili kao neko ko prati. Mislim da će svima nama biti zadatak da to radimo. Dobro, vi ne biste imali problem da sedite u vladi sa, recimo, evo, gospodinom Martinovićem? Da, to su me pre 10 dana pitali, iako su objavili neke informacije o tome ranije. Mediji koji su to objavili nisu uopšte konsultovali ljude koji su stavili na taj spisak. Kažem, ako je to proevropska vlada, ako se tu jasno vidi, to onda zaista svako ko je dobronameran i ko želi da se nešto pomeri u Srbiji bi trebalo da pomogne na bilo koji način. Teško je sada govoriti, mislim da je to... Ne, zato što su više najavili iz Srpske napredne stranke nakon ove poslednje sednice da će, recimo, gospodin Martinović biti deo izvršne vlasti. Pa vas zato pitam. Pa ja kad vidim to, ja to mogu da verujem. Znači, ovo je, još uvek je kraj jula, mnoge informacije koje se objavljuju se baš da bi se nekako popunilo mesto i na naslovnim stranama i zaista treba biti strpljiv i to nema razloga da se uopšte trči na neki način i kritički govori o nečemu što još uvijek nije formirano. Hajde, dajte barem uvijek, ako se sjećate, svakoj vladi smo davali 100 dana, pa možda i ovoj, a pritom ne govorim da ću u njoj sedeti, naravno, nego govorim kao neko koji je uvijek to davao, znači vreme da se pokaže šta je pravac i šta je u stvari zamisao i koliko su oni ljudi koji su unutar vlade sposobni da neke stvari otkoče, da pomere, da sarađuju međusobno i koliko je moguće da to predstavi javnosti. Ja mislim da to je najbitnije, zato i danas govorimo i kod vas ujutro. Hajde da krenemo od vesti koje je obeležila i jučerašnji dan i sinoćnje veče. Barikade na severu Kosova i Metohije, novosti pišu o tome. Naš narod okupljen na Rudaru, Zupču, Brnjaku, Jarinu, sirene u Mitrovici, Albanci se gomilaju kod mosta na Ibru. Ta, hajde da kažemo tako, drama je završena sinoć kada je dogovoreno da će se odložiti sve na mesec dana primjena tih mera o reciprocitetu. Kako vama deluje prvo kad vidite ove naslove, drugo kad vidite one vanredne emisije koje su sinoć emitovane? Kako vam je cijela situacija juče? Jedno je taj medijski deo, ali ono što je mnogo značajnije to je kako se ljudi na severu Kosova osjećaju i u enklavama. Oni u ovom trenutku zaista ne znaju na koji način će se ova kriza završiti. Mislim da je to najveća negativna stvar koja je Priština uradila ovakvom merom u kratkom roku. Znači, izazvali su zaista i veliku nesigurnost, kada tome dodate i sirene i sve ono što i mi nekako znamo kako izgleda, to samo može da govori o potrebi da se ponovo vrati za pregovarački sto, da se dijalog nastavi, jer ono što smo videli, to su mere koje imaju jako kratke rokove i dobro je da je, evo, i Evropska unija vršila pritisak. Verujem da je to bio zahtev i iz Beograda, da se zaista ne uvodi od današnjeg dana, bismo imali potpuno drugačiji režim ulaska preko administrativnih prelaza i mislim da je to barem dobijanje jednog kratkog vremena. To ne znači mnogo, mislim da je to takođe potrebno pojasniti i građanima. Znači, vi imate mesec dana da pitanja koje se nisu toliko godina uspjela rešiti da se reše, ali kažem, nesigurnost i bezbednost, to su dve tačke o kojima treba razgovarati danas i da se vidi kako se iz toga izlazi. Ko sve može pomogne, očigledno je Josep Borrell, njegova inicijativa je prihvaćena. Ta inicijativa nije bila da se odustane u potpunosti od ove mere Prištine, već da se dobije određeno vreme. Mislim da bi bilo mnogo bolje da ta senka ne stoji nad glavom svih koji će i sedeti za pregovaračkim stolom, već da se zaista krene u rešavanje svih ovih pitanja. A kako će izgledati taj pregovarački sto, ako uzmemo, recimo, u obzir, evo, izjava Aleksandra Vučića, molim za mir, ali ako budu ubijali Srbe, pobedit ćemo. Kako to spušta tenzije na bilo koji način?
Pa to govori o realnosti na terenu. Govori o tome da se ljudi zaista plaše za svoj život. Ja sam se čuo sa prijateljima i sa ljudima sa kojima sam u kontaktu. Oni zaista strahuju za svoj život i svaki dan, i naročito sve ono što se dešavalo juče, pokazuje koliko je ta granica tanka između života u kome vi ne strahujete i između života u kome zaista ima razloga da se brinete, jer incidenti mogu da se dese u svakom trenutku i zaista vi ne možete ni nekako sve te slojeve skloniti da vidite odakle i preti opasnosti. To je zaista jedan veoma težak položaj svih onih koji su odlučili da nastave da žive na Kosovu i da na taj način nekako pokušaju da donesu mir. U njima je u interesu da se pregovori nastave, ali vidimo da je zaista situacija veoma... Mi svake godine imamo ovakve tenzije, otprilike u ovo vreme. Pa nije, ne bih to sada periodično, mislim, to su stvari koje nekako dolaze, mislim, vi nemate, mnoga pitanja nisu razrešena, sveobuhvatni sporazum koji bi sva ova pitanja razrešio nije ni na vidiku, i kada gledate poruke koje dolaze iz Prištine, one više govore o međusobnom priznanju i uopšte ne pominju sve ove teme zbog kojih mi imamo danas nesigurnost i ugrožavanje bezbednosti, a mislim da su te životne teme mnogo značajnije, a taj neki konačni rasplet koji se može desiti za 5 ili za 10 ili za koliko god godina, on je mnogo manje značajan za sve one koji žive danas tamo. Vi imate profesore koji su ugroženi danas, koji sada razmišljaju da li će ići na Jaranje i na Brnjak. Znači, vi treba da se bavite nekim potpuno drugim stvarima, a ne da zaista na takav način strahujete za svoju budućnost i oni koji su žive na Kosovu. Danas piše o tome, donosi izjavu Žarka Koraća, kaže Vučić nema hrabrosti da reši kosovsko pitanje. Uprkos potpisanim sporazumima, vlast iz Prištine nameće stvari na koje nema pravo. Pre svega narodu na severu Kosova, rekao je predsednik Aleksandar Vučić u jučerašnjem obraćanju javnosti, i situacija za naš narod na Kosovu i Metohiji je veoma komplikovana i složena, pa i oni prenose ovo ako... Žarka nisam čuo godinama, tako da, to jest nisam vidio da... E pa eto, a ovaj piše i Ranko Pivljanin o tome, poubijajmo se, to će sve rešiti. Bakir Izetbegović prebrojao lovce i dronove, Vučić je juče od 11 do 12 odratovao sa Albancima u direktnom TV prenosu, Kurti bi da silno menja registarske tablice Srbima, javio se i Ante Gotovina da brani Hrvate u Bosni, Vladimir Đukanović vaskrsava Srpsku krajinu. Kako je ovo? Pa dobro, ovaj javni diskurs malo ne deluje. Pa ne deluje, ali to su opet mediji, mislim, vi sad ste pročitali sabiranje nečega što su stvarno i političke izjave ljudi i u Sarajevu, koje su nekako zapaljive, videli ste vi u prethodnim danima, ljudi koji to pokušavaju da smire su napadani svakodnevno. Evo, kada god sam nešto pokušao na takav način da osvetlim iz nekog drugog ugla, dobio sam gomilu napada, i vezano za Sarajevo, i da, i juče vezano za krizu na Kosovu, sve ono. Tako da, kažem, veoma je teško nekako se izboriti svega toga i znati odakle sve počinje. Znači, mislim da je to taj ping-pong koji se dešava u regionu, ne odgovara građanima pre svega, kada će se prekinuti takva kupovina nekog vremena pre svega. Mislim, to je zaista na političarima, na Narodnoj skupštini, na vladi, na medijima koji na neki drugi način moraju da okrenu javnost. Nije, zato što nisu ovde mediji krivi kad neko prenese šta je neko drugi rekao koji daje ovakve izjave. Ali kad saberete sve te stvari, znači kada izvučete samo po jednu izjavu iz cijelog regiona, pa naravno možete naći potpuno jedan galimatijas različitih stavova koji nekako najavljuju rat. Rata naravno neće biti, mislim, naročito ono što se najavljuje nekako i u Bosni. Mislim, to su sve stvari koje građanima što češće treba govoriti. Znači, postoje međunarodne snage koje tu pokušavaju na terenu da očuvaju sve ono što je postignuto, i zaista nadam se da nikome nije u interesu da tako nešto započne. Znate zašto vas to pitam? Zato što se svakog leta zvecka. Je li to zbog toga što, dakle, imamo Srebrenicu, imamo Oluju, imamo stradanja svih naroda na ovim prostorima, je li to zbog toga što
nekako nikad nismo zatvorili te priče kako treba. Da, mislim da i Oluja, evo sada će biti u petak, bit će obeležavanje zločina, o tome se ne govori na adekvatan način, mislim da je to isto značajno nekako uputiti poruku i Hrvatskoj, da moramo imati poštovanja prema žrtvama. I to nije provokacija, kada kažete. Mislim, ako se to u Zagrebu shvati kao provokacija, onda se negde ne nalazimo vrednosno oko mnogih stvari. Slično je i za Srebrenicu, znači odlazak u Srebrenicu ili pokazivanje poštovanja prema žrtvama je osnov. I to je nešto što mora da se dešava. Sada to nekako leto uvek donese takve stvari, možda zato što i mediji nemaju nekih drugih tema o kojima bi pisali, nažalost, tako da nekako uvek ove zapaljive teme izađu pre svega u javnosti. Bi se promenila situacija da svi narodi na ovim prostorima imaju jednako zdrav odnos prema svojim žrtvama i prema tuđim? Pa bi sigurno, bi. Mislim, to je negde i svrha pomirenja i brojnih organizacija koje se time bave i pojedinaca koji tako nešto zastupaju. Mi još uvijek nemamo jasan odnos prema žrtvama i to je podjednako i u Beogradu, i u Sarajevu, i u Zagrebu, naravno i u Prištini. I to su sve neke, nešto što nas čeka očigledno. Da li nas to čeka zbog evropskih integracija, da li nas to čeka zbog toga što zaista moramo biti ljudi i pokazati negde saosećanje sa žrtvama, to su ta dva različita pitanja. Ja se nadam da ipak to zbog neke vere u mogućnost da živimo zajedno, jer to jeste budućnost, drugačije sigurno neće biti. Ako ne ovde, onda makar u Švajcarskoj, tako? Od danas... Ja sam odlučio da budem ovde, kao što vidite. Dobro, vi ćete možda biti u Vladi, nikad se ne zna. Da će veći ovaj broj ljudi se na to odlučivati, baš zbog situacije u regionu i neke stabilnosti koje mora doći. Od danas opozicija ponovo u skupštinskim klupama. Danas piše o tome Orlić, kandidat SNS za predsednika parlamenta, opoziciji 3 potpredsednika, desna opozicija zadovoljna, leva relativno ili ne vidi zasluge vlasti. Borko Stefanović kaže potpredsednička mesta i 5 skupštinskih odbora dobra prilika za vidljivost opozicije. Radmir Lazović kaže režimu odgovara da se poštovanje zakona predstavi kao veliki uspeh, a Boško Obradović kaže vlast je pokazala dobru volju da opozicija bude ispoštovana. Kad to kažemo, kako vi mislite da će izgledati ovaj parlament koji ćemo gledati od danas pa nadalje? Da li je izbor Vladimira Orlića za predsednika parlamenta dobra ideja? Pa ukoliko se parlament vrati u okvire u kojima bi trebalo da bude, mislim da je svaki izbor koji se stavi na čelo Skupštine dobar. Znači, vi sad stvarno treba procenjivati svaku konkretnu sednicu i da na taj način fokusiramo. Ako vi nemate nikakve očekivanja, to je možda i dobro za Vladimira Orlića, jer će onda sigurno biti bolje od očekivanja koje imate u pojedinim medijima, ali kažem, o tome smo govorili 2019. govorili smo o mogućnosti da se u parlament vrate opozicione stranke. Mislim da bi ovu situaciju koju imamo danas mogli smo imati pre nekoliko godina i da smo izgubili, opet, čini mi se, nekoliko godina u nekim previranjima koja možda nisu bila neophodna. Dobro, ali imali smo, na primjer, debate. Ali dobri su signali, znači vi ste imali dobri su signali da će pojedini odbori biti dati opoziciji da ih vodi. To mislim da je ta praksa bila ranije veoma kvalitetna i pokazala se kao nešto što ipak smiruje tenzije. Evo, i ovo jutro sa čemu govorimo na severu Kosova, mi govorimo o smirivanju tenzija, pa tenzije se smiruju i kroz Narodnu skupštinu, i kroz rad vlade, i kroz medije koji će na drugačiji način to predstavljati. Ne očekivati samo najgore, čini mi se da je to isto svrha da se piše i o stvarima koje su pozitivne, da se sve ne kritikuje, nego da se ili traže rešenja ili da se na određeni način razume potpuna situacija u kojoj se i, ne znam, Srbija nalazi, region i svako ko donosi odluke i u Srbiji, a i u regionu. Znate zašto vas pitam ovo? Zbog toga što imali smo te predizborne debate, gledali ste ih i vi na RTS-u. Je li imate utisak da način na koji je, evo, na primjer, Vladimir Orlić komunicirao može da bude, recimo, predznak za to kako će izgledati njegova skupština? Ja sam siguran da ne, zato što, mislim, imate mogućnost
da razgovarate na jedan ili drugi način. Jedan je način kada pokušavate biračima da pošaljete poruku, drugi je način kada imate odgovornost vodeći Narodnu skupštinu. I to su dve različite, potpuno dve različite stvari. Videli ste kako izgleda predizborna kampanja, koliko tu ima u stvari tenzija i na koji način sve stranke pokušavaju da dobiju pažnju birača. To je, kažem, jedna situacija koja se u tom trenutku dešava, potpuno drugačije kada dobijete odgovornost. To je jedna od najviših funkcija u Srbiji po Ustavu i mislim da tako i mora da se vodi, ali na medijima je da to zahtevaju. Na meni je da to kritikujem ako toga ne bude, evo to isto ćete dobiti. Ako se to ne bude dešavalo, ali kažem, nadam se da će parlament da se vrati u ono što je neki normalan tok i da ćemo vidjeti parlament koji je dostojan Srbije i onoga što je u stvari budućnost u ovom trenutku. I Nova se bavi povratkom opozicije u parlament, donosi intervju Dragane Rakić, zamenice predsjednika Demokratske stranke. Lutovac je jedini potpredsjednik koga nije predložio Orlić. Takođe, pišu i danas i Nova pišu o tome da su možda opoziciji vidljivije prosto će biti ako nastupi zajedno. Jel vama deluje nekako da u opoziciji može da dođe do tog zajedničkog nastupa, naročito ako uzmemo u obzir sva ova previranja između njih koja smo gledali prethodnih dana? Pa ako budu pozitivno procenjivali poteze unutar Srbije koje se odnose na, ne znam, unapređenje u oblasti vladavine prava, mislim da tu morate imati jedan glas. Znači, neka pitanja koje su suštinska i značajna, oko njih opozicija u svakom slučaju mora da se saglasi, a nekada će morati da se saglašava i sa vladajućom koalicijom ukoliko neke mere budu kvalitetne i pozitivne. Tako da to je neka dinamika koja mora da se uvede. Ona se mora uvesti i u društvo i u rasprave koje postoje na svim nivoima i u medijima i na drugim, ali morat će da se pre svega instalira i u Narodnu skupštinu, jer je to prostor za dijalog. Znači, ako tamo, to smo odvoje govorili, ako nema dijaloga u Narodnoj skupštini, bit će ga van Narodne skupštine. Zato smo se, nažalost, i 2019. odlučili da, to jest, bilo je očigledno da se dijalog vlasti i opozicije ne može dešavati u institucijama, već smo zvaničnim institucijama države, već smo to organizovali na Fakultetu političkih nauka, koji je neko najbliži onome što smo u tom trenutku želi da postignemo, i mislim da je taj povratak u institucije na svakom nivou, da je to suština, nadam se, i onoga što će biti obeleženo tokom 2022. godine i u narednim godinama, jer ne samo očekivanja Evropske unije, već zaista očekivanja i građana da se i tenzije smanje. Evo, ono što vidimo na severu Kosova govori i o bezbednosti koja može biti ugrožena. Sve su to pitanja o kojima treba da se raspravlja i u Narodnoj skupštini, i tada ne možete imati potpuno odsustvo svesti o tome kako se građani osjećaju i da vi u stvari razgovarate i raspravljate o njihovom direktnom interesu i nečemu što se tiče i njihove bezbednosti, sigurnosti i kvalitete života. Vi kad to kažete, vi mislite na ono što se popularno zove javni interes. Da. Jel verujete da sa ovako velikim podelama u društvu može da se definiše jasno taj javni? Ako prestanemo da pominjemo podele, možda ih više neće ne biti. Pa ne može biti, pa ružičasti slon. Nekako, vidite ružičastog slona u prostoriji. Ne, pa naravno, ali ja se bavim time da se ta podela mora postoji u svakom društvu. Znači, ne možete imati jedno mišljenje, naravno, ni o jednoj temi. Ali mora postojati u stvari mogućnost rasprave, i to je ono što ka čemu se ide, znači da se pojasne koje su opcije u svakoj konkretnoj situaciji, znači koliko god je ona bila radikalna, koliko god je ona bila zapaljiva ili za neke blaže stvari, znači da se vide koje su opcije i da se neko šire sagleda svaka od pitanja i onda donosite odluku. Znači, sa većinom ili samo vladajućom većinom ili uz podršku opozicije. Mislim da je dobro da se najavi da će možda biti neki pitanja koji će se postići konsenzus unutar Narodne skupštine. To će neko poslati građanima tu poruku o sigurnosti, i mislim da sve ono što i vidite kao nekako, što ste vidi nekako karakterisali kao zapaljive izjave oko Kosova juče, da je to u stvari slanje poruke ne Beogradu, znači ne ljudima koji žive u Beogradu i koji ne razmišljaju o bezbednosti, nego slanje poruke ljudima na Kosovu da će biti bezbedni. I to ne možete osporiti da je to najvažnija poruka. I mislite da se oni osjećaju bezbedno kad čuju takve poruke? Da.
Znači, ljudi koji žive na Kosovo, na severu Kosova, mnogo više reaguju na poruke koje govore o angažovanju Srbije u zaštiti njihove bezbednosti. Znači, to je jedino što ih zaista umiruje i ta neka izglednost i onda sledeće pitanje je dijalog i rezultati tog dijaloga. Znači, to su dve stvari koje mogu umiriti ljude koji zaista žive. Mislim, u kontaktu sam sa njima, to su te ne znam, teško je prilično da se razume. Odavno nismo bili na takav način ugroženi. Ivo Komšić, intervjuisan im donosi danas, član Upravnog odbora Hrvatskog narodnog veća i bivši član predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine, učesnik pregovora za mir u BiH, za danas kaže, Šmit nam je rekao da nikada neće dozvoliti formiranje etničkih izbornih jedinica i također kaže, Aleksandar Šapić svojom izjavom krši zakon koji je doneo visoki predstavnik u BiH o zabrani negiranja ratnih zločina i genocida i on bi trebalo da bude procesuiran. Je li ovo još jedno u nizu letnjih tema? Bojim se da jeste, da. To je sad, ne znam, kada su izbori, kada i zašta, po čega takvu izjavu u ovom trenutku daje. Mislim, sve najave, znači uradite nešto pa onda o tome govorite. Znači, ovako najave koje samo podižu tenzije, to su sve stvari koje nas nekako udaljavaju od rešenja i pokazuju da u Bosni očigledno nema rešenja na papiru, već je to rešenje i prilično daleko ako gledate sve izjave koje dolaze iz Bosne u ovom trenutku. Popenula bih samo, pošto... I nekako nepoverenje u međunarodnu zajednicu. Znači, ono se stalno širi. Znači, meni je to stvarno fascinantno kako... Zbog čega mislite da je to tako? I u Šmita, mislim, s jedne strane, oni u nekim situacijama ne reaguju javno. Evo, mislim, ono što se je dešavalo sada na Kosovu, vi niste imali javnu reakciju, ali ste imali takako intenzivan dijalog tokom jučerašnjeg dana između evropskih prijatelja i Prištine, znači ubeđivanja da je zaista ovako kratak rok nemoguće sprovesti, da je to zaista ugrožavanje bezbednosti i sigurnosti i da se mora odložiti. I evo, to je ovaj rezultat. Tako da nekada i međunarodnu zajednicu treba razumjeti, to su diplomate, oni ne rade sve u potpunosti javno, već imate te kanale komunikacije koje uvijek održavaju sa svim stranama i tu pokušavaju da dođu do rješenja. Znači, ne na naslovnim stranama, medija i evo, tako i vjerovatno i zbog toga nekako nepoverenje i u Bosni, verujem, i na Kosovu. Nova piše o tome, otišao je Branko Cvejić, sećanje hrvatskog reditelja Boba Jelčića na njega. Umetnik Alo, trebao si videti kako su se smeli. Cvej je imao sve ono što su dobri veliki beogradski glumci od uvijek imali, beskrajan šarm. Dragi moji, hvala ti što smo radili skupa. Neverovatno je da čoveka koji ima toliko veliki broj uloga, svi pamte u stvari po tom Banetu Bumbaru, je li to zato što... To je čovjek koji ne izaziva podele. U svakom slučaju, i on je podjednako poštovan i u Beogradu i u Zagrebu i mislim da je to u svakom od gradova bivše Jugoslavije i šire. On je posljednjeg trenutka radio i to je neka poruka koju treba razumjeti. Zaista, koliko ste energiju uložili i u svoj posao, verujući u to i koliko ste uspjeli da prenesete i mladim i nekim drugim generacijama pozitivnih poruka. Evo, to je... Lepo je to. Lepo je da vas neko lepo pamti. Dobro, mnogo hvala što ste odvojili vreme za televiziju. Hvala, nadam se da smo nešto pojasnili. Dobro, hoćete nam dolaziti ako budete bili ministar? Ja u svakom slučaju dolazim, tako da... Dobro, držim vas za reč. Hvala vam puno. Štampu smo listali sa pravnikom Milanom Antonijevićem.